Stvarao se, mislim, vola, volim nju. Ja sam utro. Ja sam. Ništa mi nije bio. To ona kaže. Ajmo u Beograd. Prilep, gdje si ide u Sarajevo. Otićemo u Beograd, zato što meni sve jedna. Da. Možem, zajedno u kolima ljudi. Samo da si s njom. Da. S nekim koga da voliš, pa da. Uopšte, nije sve. Pa to nije ovo što će nešto jesti i da će to biti. Ništa nije bilo. Da, da. Nemam ono. Pa kad te voliš? Omiljeno. Ovo je bilo samo da smo ona i ja tu. Mislim, da, da, da. I ona bila, razumeš? Da, da, da. Ona mislim, da li ćemo jesti kući u restoranu, na kupi, našu. Da, da. Ali misliš da to jednostavno nije tako? Razumeš?